Hoki kipa. Zakaj smo ovdje? Zato što ćemo Emanuelu i Kikiju baciti istu rutu. Oni to još ne znaju, ali snimit ćemo jednog i drugog po istoj ruti. Pa evo, vi zaključite ko je bio bolji. Bacite like, subscribe i ove sve koje treba. I pišite komentare koja vam je bolje odlozio. Dakle, oni ne znaju da će ići jedan za drugim. Ajmo mi to njima demonstrirati. Ćao. Bok ljudi, evo Kiki je s nama. Dakle, ovo će biti 14. 15. da. Idemo Niš na poligon, idemo poligonske radnje, pa da vidite, evo, Kiki će vam pokazati kako to pravi maher radi, jel tak? Da. Vidimo se na poligonu. Nema veze, mi se njako suvaj. Da. Ovo, nihto. Kiki, znaš sve, jel tak? Da. Ajde, ja izlazim van, ti napravi poligonske radnje. Staneš na sredini, jel nam je auto ima, može? Dobre. Ajde. Ali još ćeš jednom ponoviti, da. Može. Tu si mi stao na gumu, na crtu s ovom gumom. Četvrtina okreći, nema da. Više, kuži. Tu si stao, ajde još jednom. Znači da. Do čunja i idemo još jednom. Pali na slave kao traga. Kejmo.
Koliko vas je to razlučio? Da idem ja između njih od traga, je. Ajde, kočin. Prva, druga malo jače, kočnica pa kupu. Može. Samo rok. To, kočnica, kupnog staneš. Tak, staneš čim prije. Dobro. Idemo sad s lijeve strane ubići ovaj čunjić, može? To, samo se provjeru drži i idemo desno. Pazimo još autić, ja. I tu se odi ovo, tu se isključi spravo, desno. To. Kiki, složi. Znači ovo nije nekakav predispitni sat. Ovo ćemo sam pokazati koliko si ti naučio za taj 14, 13, 14 sat. Kužiš? Znači ne se niš bojati, ne se niš... Kužiš mi, vozi se normalno, samo ćemo mi pokazati kako to dobro radiš. Kužiš? Znači nema da te sad... Ne radimo nikakav ispit, niti ispitni sat. Idemo baciti normalno jedan džirić da ti njima pokažeš kako to sve ide. Znači, o ljudi, ovo nije nekakav priprema za ispit, ovo je da vidite kako Kiki dobro vozi. Tako, ne možete biti trema sad. Kiki, evo, znači neću ti govoriti ono, šuti se ravno, bla bla bla, jel idemo samo se provoziti. Može? Može. Piće, evo, ključ se u promet i piće. Samo lagano džir bacam, uđi. Desno ćemo. Reci brzo, brzo, brzo. Bravo. Ajde, ok, da. Ajde. Boh, boh. Toki. Čemo lijevo ili desno, Kiki? Ajde, ovo. Aj. Lagani džirić i gotovo, kužiš, nikako šutnja, ispito, ono, zekanje, voznica, može? Ti se probaj fokusirati da čim to bolje napraviš i... Namirao? Da, jesam. Pa ne, nisam. Malo sam te ja priranio. Dobro, tam ti je smetao auto, pa ni... dobro si napravio. O, i crtaj. Sve je dobro. Puna i tako. Prođiš, bravo, prođiš, fino raskriže, pa posle to. Tako, malo sam ja ranije kujiš me odigrao, ali znam da si ti to namirao. To.
vidimo sad semafor desno, može? Kojiš Johnny Cash te ovoga motivira? To, znači možeš pripuniti, jel' tak? Ako nema drugih uvjeta. To. Tako, ako ti se ugasiš, mi ćeš pripuniti. To. Znači planiramo ravno. Može? Budi oprezan, može? Ti vidio pišakići za tramvaj? Da. A, da, ajde, pazi. Ne moraš upališ migla, to ti je jedina opcija. Ali ako već ideš preko te pruge, ok, upali si ga, neće nikom škoditi, ne bude ti niko niš. Ali, velim, onako, ide ti tu traka, jel tako? Ne, nemaš nekog skretanja osim preko pruge. Ali ako ga zapališ, nikom ništa, dobro je. Kužiš? Sve je dobro. Pići dalje. Sad ćemo pokusat na sljedećem semaforu desno, može? Frka malo. Ništa, sve da da. Ništa. Tako je. Tako i treba biti, tako. Sad planiraj sljedeći semafor lijevo. To je... Iduće. To. Ovo je drugi. Iduće. Ovo je koji dolazi. A. Znači na ovom lijevo. Evo
se sam zbuniti, kuži, sljedeći, idući ili sljedeći ti je onaj koji ti prvi sad dolazi. Da. Kuži, jer neki to bune, kao idući, pa ne ovaj nego onaj iza. Idući je onaj koji trenutno dolazi. A. Kuži, sljedeći, onaj koji sljedeći dolazi, sad. Tako da onak, znaš se tu dosta ljudi zbuniti, kužiš, onak, kao idući onaj drugi. Ne ti zna reći sljedeći semafor lijevo, sljedeći, onaj koji sad dolazi, taj sljedeći, i ovaj sad koji na prvi dolazi, je li pa? To. Sljedeći semafor lijevo. Kad tak veli, onda ostaješ u ovoj lijevoj traci, ili tak? Planiraš vožnju, znači ako će trebati u lijevo, ostaješ u toj lijevoj traci. Opet sljedeći semafor lijevo, ajde. Tako, vidiš sad, tu ti je pruga, vidiš? Tako. Bolje da si ostao na onoj zaostane crte. Nema veze daj. Ostaniš na onoj trak zaostane. No.
sam jučer na cugi bio, vidi. Stalska fesa to. To je bolno. Tu. Tu ti radi ovaj ječer kaj sam. Karlo mali. Kao? Fini je kafić. Super je. Tamo nikad ne sviš. Ajde, sad ćemo na semaforu lijevo. Jesam. No. Neće ni vozimo nikakvu ispitnu ruku, ne radimo blok sati će vam, kuži. Ano se opusti, laganica ima. Imao si tamo onu prugu i pješaka, kuži. Pruga onak još ajde, de, ali onaj pješak kritični, kuži. Da. No, paziš malo, ne vidiš ništa od tramvaja nisi vidio, da. Kužiš. Tramvaj ti vidit ćeš na video. Zato ga i snimam da si pogledaš, kuži. Nije imao još vremena, nisi ni do pola došao, jel' da? Poziciju u desnu kuži dok nikog nema. Kuži? Odmah se isplanira vožnja. To. Znači ne čekat zadnji trenutak. Kužiš? Odmah. Napazaš. Može? Da. Čim ti on kaže tu smjer, odmah ti to napadaj. Kužiš? U biti prvo si provjeri da vidiš kakva je situacija. Znači pratiš provjeru, aha tu malo, kaj i... Ok, mogu, nema nikog, zoom. Žmigac, provjere, zoom. Odmah napada. Ili kasnije kužiš, ako čekaš taj, u toj srednjoj, tu, taj zavoj, onda u biti dođu ti auti već, skupe se, kužiš. Da, i onda se teško se... Da, teško se, da. Ona je najbolje ti... To. Realno. Produžiti. Ja da vidimo kaj imamo izlogu. Jel' tako ima? Evo, sad sam i gladan, nakon ovog dvojica. Jel' tako? Da. Ajde.
motor, prvi izlaz. Nemoš ih izbijeti. Mislim, možeš, ali vidiš u suprotni smjer. Da. To nije hvala dobro. Ne moraju piti drži sredpina. Za 14 sat, ovo je odlično. Kužiš? Odlično. Cestu i onda ćemo na semaforu. Test. Da, u stvari ravno ćemo. Može, idemo na semaforu ravno, da ne kompliciram. Sam si pazi koja ti traka za ravno. Vidiš gore na semaforima, koliko ima tam na semaforima, na portalu, vidiš koliko ima znakova, tri, jel da? Znači jedna je za lijevo traka, jedna je za ravna i za desno ima posebno izgrađeno ovo, vidiš? Centar. Tako, znači mi idemo ravno,
Tam dok se oslobodi, onda se pravilno drugi poziciju. Samo produžiš, jel si u koloni, kužiš? Da, tako se namirava pići tu. E, ovdje, dobro, dobro, dobro. Desno nije, pa se broje parking. Ako će biti. No. Ako ne budemo još jedan krugić napravili, pa ćemo nekako. Še se puta ne. Evo, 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 imaš desni i lijevi, izaberi koji hoćeš. Jo, idemo analizu napraviti. Dakle, idemo analizu napraviti. Dobro, gledaj, onaj pješak ti presudio, bio je tam nešto, ajde je lijevi bio, nek je bilo desni, kužiš mi, desni onak. Ali dobro, velim ti 13. 14. sat, kiki, smiri se, ovo je jako bilo dobro, kužiš mi. Za taj sat na kojem jesi, neki se još na tom satu i bore s pedalama, kužiš mi. Znači, ovo je bilo odlično, kaj nije? No. No, dobro. Išli smo odavde s poligonom, tak, sve lijepo, odradili si, malo si, prvi put kad si išao radnju radit, si stao na crtu. Desno. Da, ja sam mislio da si mi rekao
Ta sanak u sredini. Da, da, ne, ne, ne to, ne to kad si stao, nego kad sam te pogurao još naprijed, da. Kužiš, onda kad si išao montat u desno, ti kotač, kad si išao zmice, onda ti toj kotač pocrti, to ti se ne smije desiti. Zato sam te slao ponovo, zbog toga. Dobro, vratili si se ponovo, napravili si joj ponovo, znamo i javiti da to možeš. Da. Onda smo išli tu s poligona, ali tak, išli smo lijevo. Dobro, ono onak, desna traka, dobro, išao si samo nju. Probaj onak, ok, bila je puna, raskriže, pa se postoje raskriže, super, nema veze. Kužiš, pustit će te on, ja uvijek velim naš probaj prije neka on to kaže napraviti, kužiš, tako da on, barem upali žmigavac da si namjerava, kužiš. Znači onda kad si išao u toj lijevoj traci, pali žmigavac da naš ono, kao da namjeravaš ići u desno pa ga zgasi, pa opet postoje raskriže opali. Znači najavi to skretanje, kužiš, da mu pokažeš da namjeravaš to, namjere svoje, kužiš. Dobro, skrenuli smo desno Savska, super oprezno, odlično napravljeno, znači išao si poslije pješačkog, jel tak, ali moraš paziti, išao ti je tramvaj, nisi možda ni od tog tramvaja vidio pješaka, ali polako, polako. Da. Dobro, bio je te s desne strane, onak, ja sam ga vidio, ti možda nisi, tak da onak upitno, ali za to te može slušati, kuži. Fino si se ubacio u onu traku desno za ravno. Znači ulazili smo u onu prugicu, jel tak, pa smo se vraćali natrag. U toj situaciji onak žmigavac možeš upaliti, ne moraš, kužiš, traka ti ipak ide, ali ajde, najavio si, ideš preko pruge, kužiš, sve jedno. Nije to toliko bitno. Dobro, najavio si žmigavca, nikad dosta, tako se vidi, znaš. Dobro, išli smo ravno, onda smo išli Vukovarska desno, super odrađeno sve. Hvataj trake samo malo ranije, kužiš, znači kad ti se najavi. Jel i ono tra vidit ćeš i ono traku kad si, kad sam ti rekao lijevo, isto si čekao dosta dugo, pa sam ti ja ponovio semafor lijevo, kužiš, čak sam ti počeo objašnjavati da sljedeći je ovaj, jel sam mislio da ne kužiš koji ideš, kužiš. Znači kad čim ti najavi skretanje, odmah to lovi, odmah žmigić, najavi, fino provjeri, kužiš me, dobro. Skrenuli smo lijevo, fino ono, onog pišaka si i pustio tamo, dobro. Miramarska gore, lijevo, fino, sve super. Malo možda sitno da si ulovio dinamikice tamo, na onoj vodnikovoj, kužiš, malo dinamikice samo, ali okej, okay, bilo je pješački, bilo je svega, onaj kombi se tamo kreto super. I onda skrećemo lijevo na Savsku i u biti imaš, zato imaš dve zaustavne crte. Jedan stane ispred pruge, drugi stane iza pruge, kužiš, mi smo stali u biti na pruzi, tako. Okej, okay, nije bilo tramvaja, sve pet, čekali smo semafor, dobro. Ok, skrećemo lijevo, pićemo, idemo lijevo na Vukovarsku, super. Onda ti velim idemo desno, opet malo kasniš, znači ono kad si ti rekao, čim prije dok nema nikog iskoristite, kužiš. Super, oprezan jako po Vrbiku, to je jako super, kužiš, pohvalno jako. Bio si oprezan, čak si one pješake, dio one prolaz između garaža bio, da, jako lijepo, kužiš. Vrbikić, isto sve super, tam je pogodiš grabu, strgaš nogu u laviću, kužiš, ali nema druga, tako? Da. Gleda, kaj sam sad napravo? Nije ono grabo smo pogodili, ali ne biš izbjeći, kužiš. Silu kako je graba bila ogromna. Dobro, i tu, okej, okay, tu smo se spustili i ovo nema kaj, tu je sve lijepo odrađeno, kužiš. Sam vem ti, kad ti ovak, kad si u koloni, jedna traka i kad se otvara, produži odmah, ne moraš sad, znaš ono, migić. Hvataš traku, iste jedne se otvaraju tri i ulaziš u to, kužiš. Dobro, manje više ovo je meni super, kužiš. Parkirao si se tu, fulo si iz jednu crtu, skužio sam na svoju crtu, ali opće ne sumnjam, kužiš, ti si već došao tu sa znanjem u parkiranju, tako da skužio sam da si išao ipak po svojem. Parking možeš ponavljati dva puta, iz trećeg možeš, da. Tako da ovo je bilo dobro, kužiš. Evo ekipi, to je Kiki. Sad ćemo iza njega uzeti Emanuela s istom rutom, to nisi znao, jel? Da, ne, nisam znao. Da, kužiš. Sad ćemo Emanuela uzeti, isto ćemo ga snimiti, ista ruta, pa da vidimo kako će Emanuel, istu rutu ćemo uzeti. Samo on ima još jedne uvjete više, a to je kiša. Kužiš? Da. Ti si imao sreće, nisi imao kišu, on će imati kišu. Ljudi, evo Kiki. Kiki je odličan vozač, oprezan je, evo, ovo je njegov 13. 14. sat blok, jako dobro, evo, i on će to riješiti bez problema, ne vidim zašto ne bi. Na 13. 14. satu ovako se oprezno i dobro voziti, stvarno je onak skill.
tak da ljudi pusica i vidimo se sad sa Emanuelom. Može? Kiki. Pozdrav. To. Dakle, the one and only Emanuel Kufra. Kužiš? Evo idemo jednu ispitnu rutu. Dobro, nećemo sad to skrivati od njega. Bio je Kiki prije tebe. Dobro. Kužiš, ista ruta, sad ćemo vidjeti. Očekaj, Kiki ima malu prednost, nije mu kiša pala. Nije mu kiša pala, da, dobro. Ti imaš kišu, ali evo, veseli se, nadam se da će se ovaj tvoj veseliti, kužiš. Da. Reći koji, ovim putem ga pozdravljamo, a, mi, znam, mi, da, znamo, mi znamo o kome je riječ, ali evo ti, pa je ti i dalje, ti ih tu vodi, ne? ajmo na poligon i idemo, krećemo. Ajde, vidimo se. Dakle, služi, ne idemo nikako ispit, idemo ispit na rutu, ali ne radimo to za ispit, znači nemoj da, sad ono neke tu kužiš. Probat će manje griješiti, normalno ispit i sad. Emanuel je 16-17, ne 15 kako smo rekli. Znači probaj laganica, maksimalno napred samo. Znači probaj onak lagano, jel tak? Gdje si žmigit ću, stilu ću, skop ću se to. Bacim levit ću. Probaj laganica, kužiš me, znači nemoj se ni žurit. Poligon nismo radili, zato kao vidi se sam da je kaos, svi se guraju, ispiti su, kiša pada, kaos. Dobro, probat ćemo poslije poligon napraviti, ali svejedno poligon ti dobro ide, to znamo joj ti. Dobro, imaš kišu, pazi, crte ti se ne vide, bit će ih sad u ovom, kužiš. Tako da onak. Nemam niš, kaj, neću ti sad one ispitne ponavljati kad ne radimo nekako, kužiš me, nekako ono, ispitni sat ili predispitni sat ili nekako. Znači, lagano i probaj to smanje više, s čim manje grešaka. Može? Može. Ajde, piću, sviću se i dek. Viš da je kaos. Gled ti ovo. Kaos, kaos. Evo da vam predstavim odmah i mog mentora. Evo kifla, da ne veli kifla, da ga nisam nikad spomenuo. Tu, unutra. Ići ćemo lijevo, može? Može. Kaj ti veliš da ovo trgne? Probaj. To je od Vajdera, jego. Da. O, kaj si ti? Ja to trznem, stari moj, i... Onda daš nekom prije ispita da preleti i... Ja to i... sad da zeksam, stari. Ja se skidam majicu i... Ne eksat. Ajde. Ne eksat, jel? Ne eksat. Nemoj dva po treći. Bro. Red Bull daje ti krila, a ovo ne znam kaj ti daje. Ovo ti daje raketu u dupe. Pa kaj nije? Je. Kuć, kaj si nešto. Znaš. Forma te zovu brzi. Da, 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 kviki je. Kviki. Provjeri koristi više retrovizor. Retrovizor će ići tik prije ovog. Mada i ovo nije onak loše, ali znaš, imamo i retrovizor. Idemo, desno smo rekli, pak. Mm-hmm.
Idemo round, tako. Dobro. Dobro si to odradio, ali pao bi ispica. Na zakaj? Glava preko pruge. Provjera, prije pruge moraš glavu okrenuti da vidiš ili zdravo. Jel tako? Nisam pogledao sam sad. Kasnije si pogledao. Već si bio na prozir. Pazi, može. Tu je on isto ovoga smrta s pišakom. Na ovom tu. Znači ovo je katastrofalno, kužiš? Tu ti je kiki pišaka smrta. Crta se nešto vidim. Polako. Da, zato ti vidim polako. Ajde. Viš kako sad pogledao, kužiš? Gledam. I moraš odmah u? U lijevu, tamo srednju. Ne, pusti ruke na mi. Ruke ne. Okay. Vozačka kultura, sve pet. Mm-hmm. Fokus. Pusti zahvaljivanje ruke na volan i budeš. Kad skill naraste, stigneš se za volan. Sad ćemo sljedeći semafor desno. Javi skritan. Jesam. Radiš mi? Radi. Ja, ali gledaj. Znači, mogu se ići tam. Kužiš? Gledaj šta si sad napravio. Sad si zatvorio prugu. Vidiš? Da. Kužiš? Mogu si uzgledati klika kao idu tam. I tam daš 10 vinac i čekaj. Kužiš? Ajde prođi ovo. Odi malo lijevo. Ajde. Tako, provjeri. Tako, evo. 10 vinac upali. To, uđi još. Još na. I tu lagano 10 vinac. Evo. I tu se lagano šumi. Neka će te pustiti. Gle, ona je zaspa tam. Gle, ovo. Samo 10 vinac. Tako, pazi na punu crtu, samo da isti. Ajde, gasit ću. I kužiš? Nije ovo bolje? Gdje? Yeah. To onak prugu zatvoriš, kužiš i čuda. Ali bilo se ovi auti za mene pa rekao... Ne, znam da je kaos. Kiša pada, niš se ne vidi i svi su ludi. Vidiš? Mhm. To. Znači, u borbu s prugama. Ne polažem za vlak. Pa no, mogu bi. Ajde, prati sam kod ti trakice, ili vidiš da se niš ne vidi. Malo drži gasić, tako, nemoj se usporavati. Nemoj se usporavati zeleno. Samo vozi, da. Viš kako plešu trake? Da, da. To. I vodi u četiri. Da. Ne moraš sad držat gas. Da. Levo, to je to. A
dobro, ništa, neko da idem napred, ali kad mi ovaj kombi ovak stalo, rekao, mogu si da njegov gužiš. Skužio sam, ali uvijek si kužiš me, ono, ne si žudit, razmisli, kužiš, dobro, stao si ovak, ajde, nema tramvaja, kužiš, sve da. Pet. Da ti dođe tramvaj, gotov si. Znam, ali, da, ako dođe tramvaj, padam, jer su dvojice iza mene autio. Da, svejedno. Dobro, ne bi, kužiš, ali opet ne siš tu prugu zatvarati. Da. Opet, ajde. Slušaj, nije ovo loše, samo razmišljaj. Znači vidiš tu, gledaj, nije bilo ljepše ovako. Uđeš, tu je slobodno, kužiš, tu se guramo s ovima desnima koji su... Da. Jer nije žuta traka, kužiš, nego je ona odavno već postala desna traka, kužiš. Staniš, lagano, gledaj, sad tu vidiš desno, onak iz gužva, kužiš. Odi ovo, gledaj kako smo lijepo se ubacili, kužiš, malo pričekaš i gledaj. Kaj nije bolje ovako? Pa je. Pa to ti, ne bi se sam žurio s njim, kužiš. Dobro, gledaj, računa si to da je kaos, da je gužva, kužiš. Stavi da laganica. Sad ćemo sljedeći semafor, lijevo. Viš kako se ništa nije? Ma, užas nešto. Hvala još brisače, ne ja ću. O. Neko zna i brisače. Lana, ne? Zaboravit trube, općenito trubu zaboraviti. U školi ne trubi. Tu i tam ja i znamo da ti i ja i Zeke, ali u školi nema trube. Može? Može. Možda spustilo. Viš kako roka? Sljedeći semafor opet planira lijevo. Dobro. Znači ostani voj tako. Samo gledaj znakove, znakovi će ti najbolje pokazati i koji pješački gdje se krenu ulazi. Kužiš? Da, da je to jedan. Da. Ali ne vidiš ništa bolje, kužiš? I sam se ne žuri, ti je istih spek, kužiš? Tako je, vidiš gospođe? Vidim. Da. Previše gasa? Jer sam u drugoj. Ali stavim prvo. Da. A jak si u drugoj, ne treba ti to. Ne treba, dobro. Nisam bio siguran. Nema već, nije ništa. Okay. Nije to sad, neš, kojiš mi, nije ti to neka greška. To je tehnikalija sad, na kojoj ona čuje se grdo, ali nije da će te slušati od toga. Kojiš? Sad ga mazni u prvi. Kaj nije bolje? Svjetlo na koje se ne zaustavljaš, da. Zavlja zaustavljam. A.
Kako roka što je? Ima. Jel da? Kas. To sam namjerno gore javio ovima da... Stavimo na automatik, kaj će biti. Ne bo ništa rekao. Hoće ti malo fokusa, ne? Ne, imam fokus. Ali to popijem, ne znam, jer... Razmišljam, imam torbi ja svoj, ali rekao... Kocka, ili će biti mi bolje, no, ili će biti gore. Misliš na van ili na ovaj energy? Na? Ili misliš van na kiš ili na energy? Da je kaos. Ma, za energy. I kiša. I kiša, oboje. Lijevo na sjelu. Sam polako. Kratiš sam se. Još puno. A. Dubrovnik. Dudes. Hey dudes. Dudes. Hey dudes. Tam se žmigavci ne korist. Sad ti upali lijevo. Jesam već, da ono već. Ne čujem ga, dobro. Pritajanje. Ja se ispričam. Oprošteno ti. Sljedeće lijevo i desno. Odmah naprijed. Ne vjerujem da se zvesi žmira. Ne vjerujem dalje. A dobro. Da evo palicić. Miše Dubrovnik da... Ja. Pazi na sve, ovo je ono dosta zvezno, ti samo imaš tu ovaj lijevi. Mm-hmm. I kratki. Viš ga lijevo tamo, da. Zelena, ajde, gasit ću. Tako je, bravo. Si vidio? Da. I samo tu ga imaš, tu ga nemaš. Nije... Sad naprimjer da ovak tramvaj ide, ja da, njega ne vidim kaj onda. Viš koji kaos je. No, staniš, gledaš, šta ćeš. Ali imaš tu, samo je tu, kužiš. Da. A ovdje imaš, i gledaj sad ovo, dođe ti tu trave i dođe ti tu trave. Mm. I kaj možeš, niš ne vidiš. Tu je jako, jako zadivano kad vidiš ravno, kužiš. Tu ti jedan tramvaj, tu ti tramvaj, semafor ne vidiš. Tanga dolje nema, kužiš. A niš, čekaš da ovaj krene pa uz njega bočno. A, mu čekaš tramvaj, najbolje je tramvaj gledat, kužiš. Mm. Tramvaj ti najbolje pokazati. Tu mu nema stanice, tu mu je samo crven. A ti da on ideš i ti. A, koji kaos. Ovo je sljedeće za auto što ovo kupuješ. Ovo? Kaj je tu pošeljno? Manje nekako. Ništa. To bi mi... Ovo, Peugeot novog sam vidio sad. Da bi mi kandidati, kad bi to bila potrošena 25, kad se mi u prvoj vozimo. Na... A nema frke, kupim ga ja, autoškola je 10.000 kuna.
jel to? Da. Ma 10.000, okej, pa tako je. Polvo tiš na gorivo samo. Maj, više. Pa kaj ti, pa nije to auto, pa kaj mu sve 40-50 put, kaj u prvom se vozi? Kuži, gledaj kak stoji i ne ide na zeleno, vidi. Ma davaj ti Porsche kad ne znaš. Da, da. Nek mu grade za svijet, za semafore, ovaj, indikatore. Kreni. Ja ne treba mu teretano ovo listove, sam tak radiš. Pa kuži. Sada kad izađem van, bom horu na ljevu nogu više. Policija neke se desilo. Retrovizori koristim. Koristim, da. A, vidiš zaka? Retrovizor čeka i samo mrtvi put. Tu si gledaj, kuži. Tu si gledaj i kad vidiš da je, da je sigurno, onda ideš mrtvi put. Kuš, ovak se stalno se okrećeš, kuš. Da. Gubiš kontrolu, vidiš da smo počeli po onoj vodi ići. Ajde, piđi. Idemo, samo ovo šta ćemo, sad biš kombinirati. Samo ovdje. Ovo da si zaboravio. Ne, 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 znam ko ne. Znači drugi semafor ćemo sad desiti, drugi desiti. Drugi. Prvi izlaz. Prvi izlaz. Dobro, ja sam ga malo pre rano najavio. Semafor lijevo. Thank you.
sljedeći semafor ima lijevo. Pa si tu ima nekakva grda rupa, Kiki je maznuo. Dobro. Ja, tu je zaobiđe. Viš ovoga. Lijev žmigić. Dobro. Sljedeći semafor si rekao? Lijevo. Sad je smirila mala kiša. Malo je stala. Ali koga? Ima koga kući. Da. Dalje pratimo glavnu cestu. Slabo vidi. Da. Ima se jedan fokus, desno. No, je se lijepo stavalo. Ništa. Hodi broj. Ovo
Ajde, desno se isparkira. Kako ćemo? Dobro, Lerić osigurni. Analiza. Ajde. Ha? Kufra? Dobro. Ajmo vidjeti gdje smo grešili. Dobro, poligon nismo radili, nismo imali mjesta, nismo mogli ni sad. Vidjeli se da je kaos. Dobro, nema veze. Poligon smo ustanovili da ti to možeš i da to ide dobro, tako da ono. Parkira se super, ali ajmo krenuti od početka. Znači išli smo tu s poligona, super, odabrao si odmah desnu traku, super. Kiki je onako odabrao ovu lijevu, pa se malo zagužvalo, ali se uspio prebaciti na drugom semaforu, posle drugog semaforu. Dobro, išli smo ravno, tam desno skrećeš, super, Savska oprezno, fino, polako i u biti tam se malo. Onaj prvi dio si da, prvi dio tamo, jel tako, došao je onaj kamiončić, bili su desno. No, ona traka za desno, krenuo sam se prestrojavati, onda sam prvo da, u jednu, pa sam da, u drugu. Da, prvi ono skretanje u desno si smrdao ili nisi glavu okrenuo preko pruge, kužiš, okrenuo se, ali kasno. Ti si okrenuo glavu zato kad si vidio traku. No. Kužiš, da, nisam iskreno, ne? Da. Znači moraš dobro se uvjeriti, kužiš okrenuo glavu. Opet, kad smo kod skretanja glave, koristi retrovizor, kužiš. Jel vidio si da kad ovak stalno krećeš glavu desno, desno, kužiš, neki će te se desiti naprijed, kužiš. Dobro, pazi, dobro. Pazi, fakat pazi. Znači, ovo jesi gledao kod provjera ovoga? Jesam, kod kočenja. Da, ali kod provjera? Kod provjera nisam. Je onak, skoro ništa. Da, da. Kužiš, znači, kreni ovo, tu malo pogledaj, kužiš. Kakva je situacija, da, da. Onda krestiš migić i kreni ovak i tu, napravi da, sve da. Tri, kužiš. Nije okej, okay, krećeš glavu, kužiš fakat, a on krećeš previše. Da. Da, znači, ovoga moraš ga gledati, dobro, dobro. To ti govori kaj ti se dešava. Čak neki put, ti kad okreneš glavu, kad gledaš, tu vidiš sve, kužiš. Tu ćeš vidjeti općenito, ja, sve da, da. Ćeš vidjeti tu, kužiš. Dobro. Ovoga koristi puno više. Dobro, gledaj. Nije to sad ono, mi smo na pola negdje, ovo je za pola je ovo, onak, nije to loše, kužiš. Dobro, išli smo onda dalje i onda opet idemo na prugu, tamo biti, stanemo na prugi, kužiš, mi zatvorimo iza kombi. Dobro, okej, okay, situacija je kaos i kiša pada, ali ne prugu zatvoriti. Stani rađe pokraj ako već misliš, nek pruga bude slobodna, kužiš. Opet ne bre tramvaj doći jer su auti na slagani. Dva, tri auta je da, ok, ali prugu nemoj zatvarati. Vidi si kako smo, jel tak, vidiš da ima mjesto, pa podi u ovu traku, daj si žmiga, makni se s pruge i gotovo. Dobro. Kužiš? Dobro. Skrenuli smo desno, pićemo tam, dobro, sve lijepo skritane u lijevo, zoom, odlično, ono vodnikova, sve super. Kiki je tamo kad smo skretali s vodnikove na Savsku, Kiki je tam zatvorio prugu, na ovom semaforu. Tako da onako, pazite ljudi s tom prugom. I dobro, ono super, sve ono si lijepo odradio, onaj semafor se nije vidio, dobro, to smo objasnili zakaj, di kaj. Lijevo, oprezno, onaj verbik, sve super. Kužiš, da, došli smo tu, parking savršen, kužiš. Da. Ja mislim da nije to ništa. Znači samo pruge. Da, pruge, nije. Pazi pruge. Da, kaos ti je na Savskoj, vidi se da je na Savskoj ovoga kaos. Tako da pazi pruge i provjere malo možeš. Dobro. Znači provjere onak, nek bude ta prva, druga, dobro. Treća. Kužiš. Evo ljudi, ovo vam je Emanuel. Na 17. sat. Kufra, da. 16. i 17. sat.
normalno da će to biti savršeno dok mi završimo, tako da ne moraš se brinuti. To je sve bilo u redu. Evo, znači, ekipica Kufra, 17-ica, super je i zapratite ga na TikToku. Imaš YouTube-ić svoj, ali? Nemam svoj YouTube-ić. Ne, kaj si imao? Instagram, fotkam, to je to. Da, ne. Instagram imate dole na početku, tako da. I krešu zapravite na TikToku, YouTubeu, Instagramu. To ne morate ni... Facebooku. To se ni ne pita. To se ni ne pita. To se ni ne pita, Kufra. Evo, bam ekipa, ti nas rukicom odjavi onako. Može. Vidimo to. Se. Kaj jedna ruka vani? Kaj si ti lud? Odlično. Čekaj, kaj je za ovom rukom vani bilo? A, to se učim za...